U Srbiji se obeležava 2 veka od drugog srpskog ustanka i Dan Vojske Srbije. Ustanak u Takovu koji je počeo 23. aprila 1815. i koji je predvodio Miloš Obilić, vodio je konačnom kraju turske vlasti i smatra se prekretnicom u stvaranju moderne srpske države i vojske. Čekajte, Miloš Obilić predvodio drugi srpski ustanak. A dobro, ipak je to Pink. Šta je bre ovo? Ovo opet repriza. Moguće da mi nisu na vreme dostavili scenariju. To je to. Ajde da vidimo čime počinjemo. A da, uvodni prilog. Takođe, ovu priliku hoću da iskoristim da pozovem sve mlade Leskovčane koji žele da se pridruže Srpskoj naprednoj stranci i da nam se pridruže. Takođe, ovu priliku hoću da iskoristim da pozovem sve gledaoce koji žele da nas gledaju i da nas gledaju. Ajmo mi ono naše. Dobro veče, moje ime je... Ne baš, moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja će u potpunosti biti završena za 30 godina, s tim da polovina emisije mora da bude završena u prvih 20. Po ugovoru mi ćemo biti vlasnici 32%, odnosno prvih 9,5 minuta emisije, dok će naši arapski prijatelji imati 68% emisije. Sigurno će vas obradovati vest da po ugovoru nama ostaje pravo na budale. Da li je to dobra vest? Dobrodošli u 24 minuta. Sa početnim kapitalom naših arapskih partnera izgradit ćemo prvi reklamni blok. A od profita od tog reklamnog bloka nastavit ćemo izgradnju drugog i tako narednih 30 godina. Pogledajte sada maketu prvog reklamnog bloka. Čudo jedno, izgleda kao pravi. Evo. A sada nešto potpuno drugačije. Proslava godinu dana vlade dešava se samo jednom u životu. Osim ako niste Rasim Ljajić. Ali to sad nije tema. Takvu priliku treba obeležiti na neki drugačiji, specijalan način. Treba smisliti nešto originalno, nešto što će se pamtiti i prepričavati. Pa, gde su održali jubilarnu sednicu? Na Marsu, šta? Ljudi moji, pa je ovo stvarno Mars? Pa kako dišu? Dobro, onaj glavni može 14 sati da ne diše, ali kako ostali? Okej, postoje skafander, ali gde nađoše skafander za Tasovca? Je li Antiću pao neki meteorit na glavu? Je li Zorana spašavala univerzum? Mislim, Zoranela. Molim? A nije Mars? Kolubara? Pa kako su došli čak tamo? Jajde, još nekako se i dođe. Ja sam par puta prošao Ibarskom živ, ali što su uopšte došli tamo? Mada, ako može kolega Žika da održi emisiju gde god hoće, što i ovi ne bi jubilarnu šarenicu vlade Srbije u Kolubari? Zemlja do guše u vodi, to je bila Srbija u kojoj smo preuzeli vladu. Zato i poplava nije bila iznenađenje. Bila je, nažalost, tek malo teže od redovnog stanja. Stanje protiv kojeg moramo da se borimo sve vreme i svakog dana. To jeste rudarski posao. Zato i jesmo danas ovde na kopovima sa najboljim i najvrednijim među nama. Pa dobro, ovo nije baš tako besmisleno kao što izgleda. Kako plastično prikazati da premijer i vlada rade naporan posao? Pa odvesti ih negde gde se zaista radi. Oko njih. Neće sigurno u Skupštinu da ih stave. Izuzev u restoranu, tamo se čujem stvarno dosta radi. Ali lepo je istakao premijer da je, kada su preuzeli vladu, zemlja bila poplavljena. Mislim, kada su preuzeli vladu od sebe samih.
U skladu sa pomalo naučno-fantastičnim ambijentom ove sednice, premijeri i ministri imali su i adekvatne izjave. Novčanik države Srbije danas je mnogo zdraviji nego što je bio pre godinu dana. Pa da znate i da jeste zdraviji novčanik. Stesao se, smršao, nema debljine, nema nigde da kipi, da preliva, prati liniju biračkog tela, takozvani slim fit novčanik. Neki zlobnici bi rekli da je cela ova kolubarska sednica cirkus, šarada, šminka, performans. Ali zna se šta nije šminka. Rekonstrukcija vlade. Najavio sam kad bude bila, biće kratko, završeno za jedan dan u Skupštini, to je to. Izvolite. Biće kratko, ali slatko. Pa sad za slatko baš i nisam siguran, ali podrazumeva se da će da bude kratko. Niko kad raskida sa partnerom ne voli da ta napeta situacija predugo traje. Znate ono, neprijatna tišina, pogledi ispod oka, međusobna prebacivanja, suze. Često je elegantnije to završiti telefonskim pozivom ili još bolje SMS-om. Mislim da je vreme da počnemo da se viđamo sa nekim drugim ministrima. Ti si stvarno okej, ministar, ali ja trenutno ne znam šta želim. Problem je u meni. Možda bi trebalo da napravimo pauzu od par mandata. Nemoj me mrzeti, ostanimo barem dobri stranački prijatelji. Ja te ne zaslužujem. Tužni smajli. Poz. Osim rekonstrukcije vlade, premijer je najavio i rekonstrukciju parlamenta. U sklopu priprema za priključenje Evropskoj uniji i zbog pravosuđa, ali i svega drugog, predložit ćemo da se smanji broj narodnih poslanika u Narodnoj skupštini na broj između 125 i 150 sa današnjih 250. Smanjenje broja poslanika, pa to je odliv mozgova. Šalim se, samo odliv. Nema mnogo veze sa mozgovima. Kako smanjiti broj poslanika? Smisliti formulu po kojoj će se svaka stranka odreći određenog broja poslanika proporcionalno svojoj snazi u parlamentu. Jeste malo komplikovano i ko će da se bakći sa matematikom, tim pre što može i mnogo normalnije da se reši. Samo uzmeš i izbaciš opoziciju. Manje troškova, manje nerviranja, manje nemilih scena, manje poslova za Maju Gojković. Ali vidite, ovo posljednje može da bude i problemčić. Jer ako nema opozicije, Maja Gojković gubi svoju svrhu. Sa druge strane, ni opoziciji ovo ne bi preterano teško palo. Oni i onako imaju svoju vladu u senci, neka oforme i parlament u senci, pa neka se tamo igraju politike kad već vole. Počelo je. Višedecenijski, baš što bi predsjednik rekao, praistorijski san o spuštanju Beograda na reku nikada nije bio bliži da postane java. Simbolično u zgradi Geozavoda, koja je prošle godine rekonstruisana donacijom investitora iz Emirata, potpisan je ugovor o izgradnji Beograda na vodi. Ajde, neka je sa srećom. I gde su sad ovi pametnjakovići koji tvrde da nisu videli ugovor? Pa evo ste sad videli na televiziji. Oni beli papiri na koje su se potpisivali, to vam je ugovor. Isti ti mudroseri koji ni kulo od 200 metara ne bi umeli da naprave, a kamoli ceo Beograd na vodi, našli su se pametni da uoče kako nam je saopštavano da će radovi trajati 4 godine, pa zatim 10 godina, a sada se pomenju nekih 30 godina. Sve to ima logično objašnjenje na Marsu. U ovoj, Bože, kolubari. Ali to ima 6 faza. To ima 6 faza. Ja sam govorio o prvoj A fazi, ima prva A, pa prva B faza, pa onda ima druga, pa druga A faza, pa druga B faza i tako dalje. Ja sam govorio o ova 4 objekta, dakle, ta 4 prva objekta bi trebalo da budu završena u roku koji sam izgovorio. Pa naravno, ovo je ogroman projekat i treba će nam što je moguće više slova i brojeva za sve te faze. Ajde, koliko imamo slova? 20-ak, 25. Molim. Dobro, nema ispadamo smešni. Neće sigurno neka faza da se zove Dž faza. Na šta bi to ličilo? Ajmo dalje. Koliko postoji brojeva? Pa preko 100, sigurno. Pa neka iskoriste i pola od tih brojeva. I pola od tih slova. To je i više nego dovoljno za sve faze izgradnje Beograda na vodi. Svaki sprat u onoj kuli... Koji sprat? Svaki stan, svako kupatilo, svaka pločica, čemu će se ministar Gašić posebno obradovati, može da ima svoju fazu. E9 faza, kupatilo na 7 spratu leve kule. H46 faza,
Špajz na 19. spratu desne kule. G17 faza. Nema te faze. I sve to lepo piše u ugovoru. Uostalom, i bilbordi Slavimo Beograd to potvrđuju. Ipak, oni koji uvek nalaze dlaku u jajetu na vodi, insistiraju na pitanju koliko će ceo ovaj projekat da košta. Kao da je to najbitnije i kao da se sve ovo radi zbog para. Pa kakvi ste bre to ljudi? Ali evo odgovora i takvim smaračima. Ja sam danas čitao neke komentare, pa dobro, 300 miliona evra koje oni daju odmah, kako se to upoređuje sa 3,5 milijarde evra. Dakle, investicije 3,5 milijarde evra u narednih 20-ak, koliko već godina treba da se završi, je neophodno da se napravi skoro 2 miliona kvadrata. A da li to znači da Srbija uopšte neće ulagati novac u ovaj projekat? 300 miliona evra je dovoljno da se završi prvih 300.000 kvadrata. Dakle, velika kula, tržni centar, ovo je prve 2 stambene kule, novi hotel, novi komercijalni objekat. Dakle, to je dovoljno da se u narednih 4 godine završi ta prva faza Beograda na vodi. Naravno, iz profita iz te prve faze, prodaje stambenih objekata, prodaje poslovnih prostora, vi onda kreirate novi pool kapitala, ako tako mogu da se izrazim, i krećete da investirate dalje. Lepo kaže ona izreka. Nikada me ne pitaj za prvih 300 miliona. Posle je već lakše. Para na paru ide. Ali ovo je definitivno idealni ekonomski perpetuum mobile. Od profita od prve faze izgradnje gradimo drugu i tako redom sve do završetka Beograda na vodi. Ali zašto tu stati? Od profita Beograda na vodi, a pominjalo se to već u Skupštini, sagradimo Čačak na vodi, Niš na vodi, Leskovac na vodi, Kokin Brod, Valjevo na vodi, Srbiju na vodi. Ali zašto i tu stati? Zašto ne bismo od tog profita sagradili Balkan na vodi, Evropu na vodi i konačno u toj završnoj Y94 fazi i svet na vodi? Ovo je genijalno. Kako se ovog biznis modela niko ranije nije setio. Ali molim vas, nemojte ovo da širite. Čuće Hrvati, preduhitriće nas. I kako onda da zavladamo svetom? Svetom? Zašto i tu stati? Mars na vodi... A to smo već videli. Naravno, u Srbiji se uspeh najteže prašta, pa čak i kada nam ovolicko fali da zavladamo svetom i kada najzad imamo precizan i dobar plan koji nikako ne može nema gde da omane. Ponovo se javljaju neke sitne duše, neke nevene tome, takozvani patkokolonaši. Pa je li ovo isto ona patka što je jednom zalutala tu kod nas? Pa sam joj objasnio kako da stigne do Beograda na vodi. Pa lepo se snašla. Samo kako sad patka da priđe vodi od ovih tramvaja? I ko uopšte parkira tramvaje tu gde prolaze patke? Tramvaji su negde zaklonili ove koji su protestovali protiv potpisivanja ugovora, je li to bilo slučajno? Ja ću prvo reći da ima ljudi koji kritikuju i podržavaju ovaj projekat. Naravno, ono što je važno je da smo mi otvoreni za svaku konstruktivnu kritiku. Ja sam i tu gospodu iz udruženja, odnosno Akademije arhitekata, primio jedanput. Sa gospodinom Bakićem sam razgovarao i nakon mog gostovanja, odnosno zajedničkog gostovanja na RTS-u. Mi smo otvoreni za saradnju sa njima. Meni je samo žao što... A tramvaj? Otkud oni danas to? Što se tramvaja tiče, dakle, a koliko imate protestante, odnosno ljude koji protestuju na sred ulice, naravno tramvaji ne mogu da prođu. Tako da sa te strane, odmah nakon završetka protesta je tramvajski saobraćaj normalno nastavljen. Dakle, tramvaji su stali zato što su građani bili tu. Tako je. Kao što smo videli na snimku, patkaši nisu ni stigli do tramvajskih šina zbog kordona policije, ali istovremeno su se ispred zgrade Geozavoda okupili fanovi Beograda na vodi koji su nekim čudom uspeli da probiju kordon. Da nisu možda oni blokirali tramvaje? Najteže je zapravo bilo policiji da razdvoji ove dve suprotstavljene grupacije bez navijačkih obeležja. Policija je morala da proceni ko je na kojoj strani i da usmerava. Patka desno, sendviči levo. Patka desno, sendviči levo. Molim, sendvič sa pačetinom. Hapsi šaljivđiju. Mene si našao. Patku imaš, a ličnu kartu nemaš.
Prošlog vikenda nije samo patka bila žuta u centru Beograda. Žutilo se i na Trgu Republike na veličanstvenom mitingu Demokratske stranke. Dobro, na mitingu Demokratske stranke. Spremni smo, zato sam ja ovde danas. Ja sam siguran da je i Zoran Živković zbog toga ovde danas. Da napravimo taj mali dogovor. Mali dogovor između različitih stranaka koji je samo mali korak ka jednom velikom dogovoru. Mali dogovor. A dobro, gospodin Petrović je bar realan. Kakve stranke, takav i dogovor. Ali dokle više ti Petrovići, Šutanovci i ostali Živkovići? Siguran sam da su ovom dogovorčiću različitih strančića prisustvovala i neka nova, sveža, nekompromitovana lica koja bi mogla da ribrendiraju Demokratsku stranku i unesu neku novu, mladu energiju. Svuda u civilizovanom svetu je normalno da vlast i opozicija sarađuju u globalnim, nacionalnim, strateškim interesima. Toga u Srbiji danas nema ni u tragovima. Ja nisam član ni jedne političke stranke, ali sam danas došao ovde kao građanin, kao otac, kao deda, kao umetnik. Baš ne ličim da sam deda, ali... Dakle, Srbijo, slobodno. Šta je? Šta je bilo? Je li gotov rat? Je li uvatiše Dražu? Šta sam propustio? Sudeći po govoru i umetničkoj estetici gospodina Radoša Bajića, povratak Demokratske stranke na vlast uz njegovu podršku biće dug, temeljan, težak za gledanje i u nekom trenutku će se prosto prekinuti. Dobro je poznato da aktuelna vlada za mnoge probleme krivi prethodnu vlast, ali zato je opozicija tu u zahvalnijoj poziciji, jer umjesto osvrtanja na prošlost može da kritikuje sadašnje poteze vlasti i da predlaže konstruktivna rešenja za budućnost. A sada, istine radi, samo na trenutak i po poslednji put, hajde da se vratimo na tu 2000. godinu. Da li smo zaboravili šta su nam u nasleđe ostavili Vučić, Nikolić, Dačić? Nismo, nažalost. A kako da zaboravimo? 1000 mrtvih i ranjenih, 800.000 izbeglica, društveni proizvod koji je pao toliko da je potrebno 40 godina da se vrati na nivo 87. godine. 10 puta umanjene plate, 35% nezaposlenost i od toga još 1 milion fiktivno zaposlenih. Postoje dve škole mišljenja kako da dođeš na vlast kad si opozicija. Prvi je da ponudiš nešto potpuno novo, a što pritom nije Radoš Bajić, što jeste malo zeznuto jer ipak treba to smisliti, a nije lako. Druga škola mišljenja je mnogo jednostavnija. Imitirati vlast. Formiranjem vlade u senci ili u ovom slučaju korišćenjem iste argumentacije prethodni su krivi za sve. Pa, ko zna, možda se neko i pređe pa na izborima greškom glasa za opoziciju. Ali dobro, pustimo festival Volim 90. Sigurni smo da je Pajtić imao nešto da kaže i o sadašnjoj vlasti. Da li su oni za nešto krivi? Kada Gašić kaže da nije kriv zbog nesreće, da nije odgovoran, da bi isto tako postupio, to je Vučić. Kad Vulin laže da je smanjena nezaposlenost, i to je Vučić. Kad Zorana Mihajlović za 3 godine da 300 intervjua, a radovi na Žeželjevom mostu i dalje stoje, i to je Vučić. Kad Selaković vređa advokate, i to je Vučić. Kad Verbiš ponižava studente, učitelje, nastavnike, profesore, i to je Vučić. Kad Stefanović učestvuje u farsi o krađi identiteta, ko je to? I ne samo to, kada DS jedva pređe cenzus, i to je Vučić. Kada se stranka rasparča na nekoliko malih ovih strančičica, i to je Vučić. Kada ni Trg Republike ne može da napunite, i to je Vučić. Kada Šapić priča one glupe viceve, i to... A ne, to je samo Šapić. Ali, dobro. I to je...
Čujte, mnoge religije veruju da je Bog u svakome od nas. Zašto demokrate ne bi verovale da je Vučić svuda oko nas? Dame i gospodo, naš analitičar večeras, novinar Danasa i kolumnista Nedeljnika, Dragoljub Draža Petrović, a i on je Vučić! Dražo, dobro večer. Da li je gospodin Pajtić malo paranoičan pa svuda oko sebe vidi Vučića ili je Vučić zaista svuda oko nas? Pa Pajtić jeste paranoičan, prosto može vidjeti iz ovog priloga, ali Vučić je na neki način neka paranormalna pojava koja se pojavljuje na raznim mestima. I sad ja sam čuo ljude koji kažu da su ga viđali da iskače recimo iz frižidera, dobro, to je bilo ono u Feketiću, pa je tamo bilo tako, neki ambijent frižidera, pa onda da iskače iz Verne, pa da iskače iz Mikija Manojlovića, iz raznih neočekivanih iskače iz raznih stvari gde ga ne očekujete. Da. Ali, mislim, to nije loše. Ja mislim da je Pajtić malo i ljubomoran, koliko je paranoičan, jer Vučić je najveći globalni hit koji se pojavio posle Rubikove kocke i Gangnam Styla. I ja mislim da je normalno da se pojavlja na toliko mesta. Ja, do duše, isto primećujem Vučića na raznim mestima, ali recimo nije baš na svim. Recimo, gledam onaj sport klub, bilijar, tu nikad nije bio. Možda ne zna da igra bilijar. Ili gledao sam i Fashion TV, tu isto nije bio nikad. Prelazimo sada na prvu B fazu pitanja. Beograd na vodi. Da li obrazloženje Siniše Malog u vezi sa tramvajima koji su se, eto, zaustavili baš između patkaša iz zgrade Geozavoda, po tvom mišljenju pije vodu ili je reč o takozvanoj gradonačelničkoj patki? Pa ja mislim da je to dokaz da u Beogradu funkcioniše gradski saobraćaj fenomenalno. Faktički, oni kad vide da 500-600 ljudi čeka tramvaj na nekom mestu, oni odmah pošalju 2-3 tramvaja da ih puste. Sad je problem što tamo u onim tramvajima ima ono rezervisano za majke sa decom i za invalide, ali nema nigde rezervisano za ove demonstrante sa patkama. I onda je ovaj Miško rekao da neće da ih pusti, onda je tu da je bila neka... Mislim, to je bolje nego da su im poslali komunalnu policiju umesto tramvaja, mislim, ali dobro je ispalo. Po ugovoru koji smo svi imali prilike da vidimo na par sekundi u vestima, nama pripada, mislim, ne tebi, meni, 32%, a investitorima sa Bliskog istoka 68% vlasništva. Dražo, šta to znači u praksi? Pa meni je to bilo sumnjivo, ja čim sam vidio da su oni poslali, ja nemam ništa protiv Plavuša, kad su poslali Plavušu da potpisuje taj ugovor, ja sam znao da tu ima neka patka, mislim, to je vrlo sumnjivo, znači oni 68 i 32, ono se razmišljao, verovatno nama pripada ovaj deo, ova Sava Mala, to je taj deo koji je nazvan po Svetom Savi i Siniši Malom, i nama pripada, znači, Sava Mala i mi smo tu u boljoj poziciji, jer to je već izgrađen, tako da mi faktički dobijamo po sistemu ključe ruke, a ovi Arapi će morati se muče tamo s ovom kulom i ostalim tim nekretninama u koje verujemo, koje se, po tim sloganom se najviše gradi taj deo grada. Budućnost u koju verujemo, ona nema maketu, ali ovo ima i mislim da će to dobro ispasti po nas, jer ostaće mikser i čorba kafe i tako, to će ostati u naše vlasti. Ono najvažnije. Pa da. I deo Brankovog mosta. Površinski kop Kolubare je stvarno veoma atraktivna lokacija za sednicu vlade. Ne sumnjamo da će još biti jubilarnih sednica, pa gde bi po tvom mišljenju još vlada mogla da zaseda? Pa... Površinski kop Kolubare je interesantan ovako deluje, ali ja mislim da bi tu moglo da se ide nekim redom, recimo nekom razvojnom karijerom premijera, pa da se napravi jedna sednica u Vožđavi u Londonu. Duše, za to trebaju i dnevnice, ali ja mislim da će oni odreći dnevnica. Tu je onaj Indijac isto, možda, indijska ekonomija u nadiranju. Pa mogla bi jedna sednica vlade, recimo, u Teškoj Veči da bude. Ja ne vidim razlog zašto oni snimaju na tim različitim mestima, kad bi mogli sve da se snima u Teškoj Veči, sve sednice vlade, to je produkcijski mnogo jeftinije i ovako se prenosi i tako dalje. Ima tu još interesantnih mesta, moglo bi u Parovima, recimo, ja mislim da bi tu Aca Diskrecija bi zasedio Macu Diskreciju, a Vulin bi zasenio ovog Zmaja Očipova 100%, tako da mislim, ima interesantnih mesta zaista i treba praviti što više tih performansa po raznim tim neverovatnim mestima, jer to na građani vole u krajnjoj liniji, mislim. Šta je gospodin Vučić konkretno mislio pod kratkom i slatkom rekonstrukcijom vlade? Za koga će biti kratko, a za koga slatko?
Pa ja ne znam, mislim, ko će tu prvi da leti, ali šta možda bude kratko i slatko, ne znam, mislim. Možda će prvo možda će prvo od Velje Ilića da napravi slatko od šljiva, mada on voli kratko od šljiva. Ili će možda, mada bi najbolje bilo da leti Vulin, jer on već ima ta svojstva nenavođenog projektila i onda, mislim, nikad se ne zna nek će da padne i kad će da eksplodira, pa da on prvi odleti. To bi po meni bilo logično. Pomenuo si Velju Ilića, misliš li da je on u Kolubari konačno i uživo video onu mašinu koja ima onu ruku koja skuplja i glođe? Pa ja koliko sam posmatrao Velju Ilića, ja mislim da on nije shvatio gde se nalazi. Ja sam mislio da on je verovatno sve me mislio da je to rekonstrukcija Vučićeve svadbe i da... I tako je to izgledalo, kao neka tajna večera. Mislim, samo je falio Juda još. Mislim, tako da se ja nadam da će u Informeru da izađe ovih dana neki naslov Ima Juda. Samo pitanje je ko od ovih i tu je i ovaj vlasnik pečenjare i bio taj direktor Kolubare. Tako da je to ličilo malo i na Vladana Ćumuru. Mislim, na Roštilja Ćumuru i Vladana Ćumuru, mada tu je, znači, Ćumur se ne pravi baš u Kolubari, ali to je u suštini to. Dobro, da ne preteramo. I ajde, na kraju, da ne budu baš sva pitanja normalna, Aleksandar Vulin, ministar za rad i socijalna pitanja, svečano je pustio u rad novi lift u domu penzionera u Apatinu. Tvoj komentar bi bio? Pa ja sam, meni su javili neki ljudi iz Apatina da pojavio se neki, kaže, manijak s makazama koji napada penzionere po liftovima, a onda kad sam vidio na televiziji da je to u stvari, onda mi je bilo drago da, eto, mislim, više ne moramo da govorimo ono Srećanko kuće u liftu ili kuće, kada ste vidjeli kuće u liftu? Nikad. Mislim, srećno, a ovako sad imate uđe Srećanko Vulin u liftu i to je dobro, u stvari, mislim, jedino je nezgodno ako se zaglavite s Vulinom u liftu, pa on mora da vas odglavljuje, da vam otvara lift sa ove druge strane, inače sa tim vrpcama je to okej. I Vulin je, ja mislim da bi njega trebalo proglasiti počasnim građaninom lifta, Špajza, i pošto je sad pre nekog vremena, 2 nedelje, proglašeno i počasnim građaninom Vitrine. Ja sam mislio da je Vitrine počasnim građanina, ali to je u stvari Vitina, to je neka opština na Kosovu i dobro je to. Dame i gospodo, najlepši poklon svima vama koji ste prethodne nedelje brinuli za nas i za naše zdravlje. Draža Petrović! U nastavku emisije gledat ćete kako ministar Gašić vrbuje nove članove SNS-a. Večiti derbi, neka ljubi se sever i jug. Kako zvuče pesme koje Beatlesi nikada nisu objavili. Rubber Soul projekat, Goran Skrobonja i Rastko Ćirić uživo u našem studiju. Ali pre toga, naša emisija ima 6 faza. Ja sam ovo kad sam govorio u nastavku emisije gledat ćete, govorio o drugoj fazi. Ima prva, pa ima prva A faza, pa prva B faza, pa onda ima druga, pa druga A faza, pa druga B faza i tako dalje. Sad ide druga R faza, druge reklame. Ministar odbrane Bratislav Gašić iskoristio je posjetu Vranju da malo proćaska sa novinarima. Primećujemo da je malo i živnuo jer posle nekoliko nedelja konačno ga novinari nisu pitali o onome što počinje na H, a završava se na helikopter. Mogu da postavim jedno pitanje? A vi ste? Maja Stanković, televizije Vranje. Pa što niste vi član Srpske napredne stranke? Ovo pitanje gospodina Gašića, pogotovo ako ste novinar, treba vrlo ozbiljno razmotriti. Ulaskom u SNS, svaki novinar bi se rešio mnogih briga koje muče njegove kolege. Da li će imati posao, redovnu platu, sagovornike, narod za anketu? Bio bi uvek na izvoru informacija, tačnije saopštenja, imao bi mogućnost napredovanja u poslu, dnevnice, topli obrok. Dobro, možda ne baš topli obrok, ali sendvič svakako. A šta mislim o privatizaciji? Mislim da trebate da se privatizujete, da se oslobodite političkog pritiska koji u ovom trenutku vi u Vranju imate i služite samo za potrebu. I ovdje je Gašić u pravu. Apsolutno da televizije treba da se privatizuju, čime političari više neće moći da imaju uticaj na njih. Najbolji primjer za to je recimo privatna televizija Pink, u čijem se programu uticaj vlasti gotovo uopšte ne primećuje. Naime, oni već i sami znaju šta im je činiti.
Večiti derbi jedna je od najvećih svetinja u ovoj zemlji uz crkvu, vojsku i naravno Bus Plus. 148. derbi Zvezde i Partizana ni ove godine nije izneverio očekivanja svih huligana. Pa evo, Miljane, koliko sam ja uspio da vidim za ovo kratko vreme, za džabe sam pričao sa gostima i sa tim tvojim gostom, da li će odlučiti derbi Jović ili Šaponjić, da li će odlučiti Ilić ili Babović ili sa druge strane Lazović ili Rajković, ponovo su navijači u prvom planu. Ima tradicija i tradicija. Navijači su godinama dolazili na stadion da gledaju fudbalere, a posljednjih godina svedoci smo stvaranja nove tradicije. Fudbaleri dolaze da gledaju navijače. I imaju šta i da vide. Uvek nova taktika, uvek neka neprijatna iznenađenja, dosta duela i puno žara. Navijači su i ovoga puta ispoštovali dogovor iz slačionice, iz ovog parkića, ostavili su mozak od kuće, a krv na tribinama i borili se svih 45 minuta da derbi bar po nečemu ostane upamćen. Deli i grobari bili su izjednačeni u posjedu stolica, policija je i ovoga puta imala pune pendreke posla, ali sve je ostalo u granicama fair playa, čemu svedoči činjenica da ni ovoga puta niko nije ozbiljnije kažnjen. Nakon upečatljive predstave navijača, fudbaleri nisu bog zna šta pokazali, ali od njih to odavno i ne očekujemo. Ajde se ne lažemo. Ko danas ide na derbi zbog fudbala? Ide se zbog ovakvih poteza za špice. Kao što vidite, par mališana kojima je ovo možda prvi derbi, izbliza je posmatrao borbu ovih majstora na petoparcu. Biće ovo slika koju će pamtiti mnogo, mnogo godina, pa ko zna, možda je ponekad i sanjati. Kad smo već kod snova, krajnje je vreme da se država već jednom probudi i skupi ono što čitaoci Informera znaju da premijer posjeduje i nađe konačno rješenje za problem huligana. Možda bi to smanjilo popularnost države kod navijačkih grupa, ali bi svakako pridobilo simpatije mnogih koji bi da svoje klince sutra odvedu na derbi. Fudbalski. A takvih ljudi je sigurno mnogo više od huligana. Molim. Rezultat? A da, Crvena zvezda 0, Partizan 0, država 0. Ipak, bez obzira na nerešen rezultat, ovaj derbi imao je ipak pobednika i pobednicu. Zašto pesnicama kada može poljupcima? Znate napamet svaku pesmu, svaki album, svaki detalj iz biografije vašeg omiljenog benda, čija muzika vas već decenijama nadahnjuje i koja je već odavno postala sastavni deo vašeg života. A onda saznate da postoji veliki broj neobjavljenih pesama tog benda, znate njihove nazive, ali ne znate kako zvuče. Šta radite? Okupite fanatike poput vas i rekonstruišete, izmaštate i snimite te pesme. To zvuči otprilike ovako. Let's take a trip to India, where lotus flowers grow. Let's take a trip to India, where muddy rivers flow. I want to show you India, with warm and heavy rains. I want to show you India, and sunny dusty days. I'll let you light my incense stick and brush my hair aside. I promise you a jungle tour and a lazy elephant ride. Ukoliko vam se učinilo da slušate Beatlese, dobro vam se učinilo, to i jeste bio plan. Dami i gospodo, svoj čarobni Rubber Soul projekat predstavit će nam Rastko Ćirić i Goran Skrobolja. Dobro večer, gospodo. Dobro večer. Ono što vi zapravo radite je rekonstrukcija snimljenih, a neobjavljenih pesama Beatlesa. Zvuči mnogo zanimljivije od rekonstrukcije vlade. Kako rekonstruišete? Na osnovu čega? Rastko? To su apokrifne pesme Beatlesa, to znači pesme koje nikad nisu postojale, ali Goran i ja smo odlučili da ih sami izmislimo, pošto nam nije bilo dovoljno pesama Beatlesa, koje su oni sami napravili. Nikad dovoljno. Da, a pošto su apokrifne, nadam se da se zbog toga neće zabraniti ova emisija.
Pa ako se baš zbog toga zabrani, onda neki ide život. Ovo vaše jeste slatko, ali nije kratko. Rubber Soul projekat postoji već 2 decenije. Postoji već više od 2 decenije, čak toliko dugo da su nam deca poodrasla umeđu vremenu i toliko i se spučio da su ga nazvala Rubber S'more projekt. Rubber S'more. Da. Mladi. Ali eto, toliko je trebalo da se sve to pripremi, napiše, komponuje, snimi, producira i konačno se pojavi u ovakvom pakovanju. Sve je počelo onih srećnih 90-ih? Da, to je bilo vreme idealno za kreaciju svake vrste. Kako je uopšte nastao ovaj projekat? To je, pretpostavljam, bila tvoja ideja. Pa kako ste se uopšte vas dvojica onda? Samo da napomenem, ti si kompozitor muzike, ti si tekstopisac. Ja sam izvođač tekstualnih radova. Tekstualnih radova, dobro. Kako je počelo? Kako smo se mi upoznali ili kako je počelo? U stvari to je isto. Slučajno smo se upoznali na jednom putovanju 1993. godine u Grčku na neki privredni sajam gde smo obojica se nadali da ćemo nešto da zaradimo. I otkrili smo, pošto smo bili cimeri u sobi, da smo obojica veliki fanovi Beatlesa i onda sam ja Goranu ispričao za taj moj plan da se napravi rekonstrukcije. Na prvom mestu pesme Rubber Soul, koja strašno me kopkalo kako ona mogla da izgleda, pošto po legendi ona bila na albumu na kojem nema te pesme. I Goran je u trenutku inspiracije smislio tu pesmu i tako je sve krenulo. Moramo da napomenemo da Rastko je profesor ilustracije i animacije. Goran je pisac naučne fantastike, horora i književni prevodilac. Sve logično. Niko od vas, barem formalno, nije muzičar, ali pravite divne pesme. U čemu je tajna? Pa to je neka vrsta alhemije, verovatno kakva je postojala između Lennona i McCartneya, sad ja to malo... Koji je od vas? On je Lennon i McCartney, a ja sam šaptač i senki. Dobro. Pošto zaista Rastko, kada izvodi ove pesme, teško je proceniti da li više liči na glas Paula McCartneya ili glas Johna Lennona u pojedinim trenucima kad to zatreba. Ali je interesantno to da smo mi krenuli od tih naslova. Samo smo imali naslove pesama koje su Beatlesi svojevremeno snimili, nikad nisu objavili. Ta pesma Rubber Soul je bila posebno zagonetna zato što postoji album tog imena, ali ne i pesma na njemu. To je mene inspirisalo za naučno-fantastičnu novelu koju sam napisao te davne 93. 4. i ona se nalazi u to ćemo ovom posle napomenuti šta sve ima u ovoj kutiji. Ali onda smo krenuli, kada je Rastko komponovao pesmu na taj tekst koji sam ja napisao, onda smo krenuli dalje po tim naslovima, birali smo otprilike ono što nam je izgledalo izvodljivo i na osnovu samih naslova smo otprilike procenjivali u koju bi fazu, da li jedan A ili jedan B ili dva V te karijere Beatlesa mogli te pesme da spesne. Kako bi postigli što autentičniji zvuk Beatlesa, vi koristite instrumente i opremu iz 60-ih. Seksualnu revoluciju i psihodelične droge takođe, ili? Da li da kažemo? Kaži, šta sad? Sve to pomalo, da. Naravno. Odakle vam ti autentični stari instrumenti i oprema? Pa neke su posjedovali ovi muzičari sa kojima smo realizovali prvu ploču i drugu, a ostale smo dobili na vrlo zanimljiv način koji je sad predmet anegdota, ali da ne gnjavimo. Da li je tačno, što takođe spada u anegdotu, vi potvrdite da je Paul McCartney imao prilike da čuje vaše pesme i komentarisao vrlo zanimljivo, što je svakako bolje nego da je rekao pokradoše nas. Da. Zapravo on je rekao very interesting. Da, jer ne zna srpski, kaže vrlo zanimljivo. Pa je li stvarno to? Navodno je to rekao i kao da bi trebalo obratiti pažnju na ovaj deo Evrope ili Balkana. U ponedeljak u podne u Ateljeu 212 promovišete, dakle, drugi CD projekta Rubber Soul, ali u ovoj čarobnoj kutiji ima i knjižica o projektu Journey putovanje, ima i pomenuta nagrađivana novela gospodina Skrobonje Gumena duša, inspirisana upravo projektom, ima dokumentarni film Dinka Tucakovića o Rubber Soulu, ima 2 albuma i ima nešto i da iskače.
Dakle, gospodo, koliko po vašoj proceni, po vašim saznanjima, u ovu kutiju može da stane mašte i kreativnosti, recimo izraženo u Harrisonima? Ili u Kordejima, pošto je onaj koji je zaslužen za dizajn, odnosno ilustraciju na koricama. Čuveni strip crtač Igor Kordej, koji sada živi u Beogradu. To je 100% Kordeja. Da. Gospodo, možete li da garantujete našim gledalcima da ste nakon 20 godina izgradili tek mali deo ugovorenih Rubber Soul obaveza i da u B2, C4 i D8 fazi možemo od vas očekivati još puno izmaštanih pesama Beatlesa? Pa s obzirom na onu šemu finansiranja, kako da ne? Potpisali ste, morate. Da, nema tu. Rubber Soul ploča Beatlesa je izašla 1965. sa tačno 50 godina. Znači, to je bilo po 50-godišnjem planu. Skoro pa 2 Beograda na vodi bi mogla da se sagrade za to vreme. Dame i gospodo, Rubber Soul. Dragi prijatelji, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se sljedeće nedelje kada ćemo obeležiti 100-godišnjicu od tog 10. maja 1915. Datuma čuvenog po tome što će se tačno 100 godina nakon njega dogoditi naša sljedeća epizoda. A to što nikog nema na šolji, pa i to je Vučić!